ja lično ne umem da kažem ne, vrlo često ne umem da kažem ne ljudima, i onda hoću sve, a hoću i da pomognem svima, razumeš? I to me vrlo često košta da se uvaljujem u neke stvari koje mi nisu prioritet u tom trenutku, pa da prioritet neki trpi, ili me uvaljuju to da ja onda postanem anksiozan, da ovo, da ono, jer kao prosto, znaš, ograničeno imaš vreme, a ne možeš da postigneš sve, ali sam naučio da je, znaš, i okej, da neki put kažeš, e ljudi, sorry, ja sad ovo ipak, nažalost, stvarno ne mogu da stignem. Tu mi je, mislim, vrlo otvorena terapija, ono, sa psihoterapeutom dosta pomogla, iako mene žena dosta zeza kao ideš na terapiju da bi pričao o poslu, ali, znaš, meni jeste izvor stresa posao,